izbora. Ovo nije kidnapovanje. Ako budu dobre, bacit ćemo ih u neku pustoš pre granice. A ako ne budu dobre, onda... Hugo! Hajde, Hugo! Izbavi nas odmah odavde! Samantha? Čuo si to? Hugo, samo budi pažljiv. Pomeri se, hoću i ja da gledam. Devojke, treba nam pomoć. Hugo! Neki pametnjaković visi sa kamiona. Hajde, Supermene, ulazi unutra. Dobro si, Hugo, baš si bio hrabar. Da, bio si i veoma tih. Pogledaj. Šta li se ovdje desilo? Hajde, Sheila. Leno, Hugo, Mistrale, Karamela, Josefina. Josefina, bar si ti tu. Šteta što nam ne možeš reći šta se desilo. Mistral je bio u kamionu, tako je rekao. Ne mogu da ih dobijem, ne javljaju se. Karamela! Izgleda da je Hugo i nju zapostavio danas. Nije trebalo da povedemo decu. Samo njihove konje. Konje nemaju telefone i ne šalju te u zatvor. Prestani, bacit ću ove telefone. Hej, bacili su naše telefone. O ne, moj telefon. Kakvi nasilnici. Hej, imam ideju. Samalo da uspem. Hugo, ne mrdaj se, pašću! Ana i Angelo nas sad sigurno traže. Možemo im ostavljati tragove, kao Ivica i Marica. I... Uspeli smo! Zbogom moje nove lepe patike! Otišao sam po nju, ali nije bila kod kuće. Naljutila se, sad neće da se javi. Sigurno se sad negde duri. Izludeće me moja čerka. Gospodine Cavaletti, mi smo na redu za trku. Hajdemo. Nemam ja vremena za njene bubice. Biće joj žao. Gde je Angelo? Otišao je negde sa svojom drugaricom. Otišao je. Danas nije moj dan. Računao sam na njega. Ako Angelo nije ovde, onda se sigurno nešto ozbiljno desilo. Ali ipak mi smo u nevolji. Nema šanse da pobedimo na trci bez dobrog stočara. Bolje bi mu bilo da ima dobro opravdanje. Hajde, javi se, javi se! Stani. Šta je bilo? Hajde, ponovo nazovi Huga. Sad vidim zašto se ne javljaju. Na tragu smo im, nastavimo. Zbogom, moja omiljena majice. Neću zaboraviti noći prespavane u tebi. Da li uživate, devojke? Ili da iskučim iz kamiona? Hajde, Karamela, pokaži nam gde je Hugo. Hugova patika. Ostavljaju tragove. Pozvaću njihove roditelje. Slobodna sam. Hajde, zaboravimo na vaš plan i uozbiljimo se. Samantha, čekaj, imaju oružje. Ako iskočimo ovdje, ubiće nas. Iskočimo u močvari i sakrimo se tamo. Lena je u pravu. Sačekajmo. Pomoću mojih stvari na putu, neko će nas uskoro sigurno pronaći. Ako vi hoćete da ostanete ovdje, slobodno. Ali ja neću. Ne mogu
Nemamo izbora, hajdemo! Ta loša deca, oslobodila su se! Hej, smiri se mi strale, Hugo te jaše sa mnom! Oni misle da će nam vlak poveći! Samantha! Samantha! Šta to radiš? Ne smemo ostaviti Samantu! Samantha, dobro si? A šta radite ovde? Niste pobegli? Nismo te ostavili samu. Trebalo je, ja bih to uradila. Sigurna sam u to. Hej, šta to radite? Ne, nemojte! Uz ovaj sedativ neće biti tako brz. A imam nešto i za vas ako ne budete zarađivali, jasno? Hajde, svi u kamion, dosta je bilo izmotavanja. Evo Hugove majice na drvetu. Ako ovako nastavi, naći ćemo i čarape. Sljedeći put nas poslušaj pre nego što uradiš nešto glupo. U redu, pogrešila sam, žao mi je. Zar treba da padnem na kolena? Mogla bi, to bi te spustilo na zemlju, gospođice pametnice. Nisam ja kriva za to što sam bolja od tebe. Hajde, uopšte ne pomažete svađom. Šta ćemo da radimo? Ana i Anđelo nas sigurno traže. Ostavljajmo tragove i dalje. Evo, moja marama. Oh, treba nekako da ih usporimo. Mislim da imam plan. Odobrit ćete ga, nadam se. Hajde, da čujemo. Kad kamion zastane, probušit ćemo gumu. Tada će morati na duže da zastanu. I to će konjima dati vremena za oporavak. Plan je dobar, ali imamo problem. Kako će zastati? Naterat ćemo ih. Našem drugu je poslilo. Stanite! Čemu je? Ne mogu da verujem. Šta je sad bilo? Stani! Poslilo mu je! Hej! Stanite! Jako mu je loše! Mislimo li isto? Mislim da da. Brže dolaze!